Ove, meni je stvarno bilo krivo što sam saznala da, mislim, što mi je Mina to rekla tako i što, je, što sam saznala posle nije mi rekla da je ona slala. Ovo, pravdala mi se da, da je to već bilo na internetu, ali ona, to je što bi, a što bi onda slala novinarima? Pa zato, ja sam svoje rekla. Dobro, Mina, to je tebi na obraz, ja sam samo tela to da kažem, pa, i ti kažeš, Bane, to da gleda svoje posle, mislim da si trebala i ti da gledaš svoje, a ne da šalješ te snimke da bi mene ukanalila, zato što je neko blizak Luni, kogod rekao tebi da, tako je, ne, ne znam ko, neće da kaže. Blizak ko, meni. Neko ko ne, te gleda tebe kako tebi ti plačeš. Koji su tvoji ljudi koji ona, to gledaju. Da pomisli neko da neko... Pa ja sam to rekla prošli put, da nije niko blizu te. Pa ja sam stala. Ja sam stala i rekla. Reci ko je onda pitanje. Pa neću da govor, neću spominjati. A onda ostavljaš sumnju. Precizno kažeš. Ja da obili novinari, ustala sam. Ti si me bila pitala da li je neko od tvojih, rekla sam da nije. Nego to su ljudi koji tebe voli. Vole, tako kažeš.